Jednoga dana cvećar je došao u frizerski salon da se ošiša. Kada je došao red da plati, frizer mu je rekao: "Neću ti uzeti novac, ove nedelje radim iz hobija." Cvećar mu se zahvalio i otišao. Sljedećeg jutra kada je frizer došao u svoj salon, ispred vrata je našao zahvalnicu i 15 ruža. Drugoga dana u radnju mu je ušao pekar i kada je trebalo da plati, frizer mu kaže: "Neću ti uzeti novac, ove nedelje radim iz hobija." Pekar je iz salona otišao presrećen. Ujutro kada je frizer stigao na posao, na pragu je našao 15 ukusnih krofni. Treći dan dolazi političar. Kada je hteo da plati, frizer je i njemu rekao: "Neću ti uzeti novac, ove nedelje radim iz hobija." Političar sa oduševljenjem napušta salon. Kada je ujutro stigao na posao, frizer je ispred svog salona imao šta i da vidi. Još 15 političara, 10 načelnika, gradonačelnika, njihove supruge, svu decu i nekoliko ministara.